Porodica Živić iz Crvene Reke pre par meseci dobila je još jednog člana. Mila je među najmlađim meštanima Bele Palanke. Za nju i njene roditelje pokloni od lokalne samouprave. Mila je moje drugo dete. Imamo i još jednu devojčicu Stašu. I ova podrška nam jako znači. Planiramo možda i treće i što više da nas ima, jer ipak porodica je nešto najlepše. Kampanja Da se novi život rodi realizuje se u okviru lokalnog akcionog plana populacione politike. Pored onoga što opština daje već nekoliko godina, za to je po 30.000 dinara za svaku novorođenu bebu, pokrenuli smo ovu akciju sa jednim dodatnim paketom podrške za početak u iznosu od 5.000 dinara i ličnim obilaskom i od strane mojih saradnika i od mene, da kažem iz više razloga, i da jednostavno damo podstrek svim tim mladim ljudima koji su odlučili da pre svega zasnuju porodice, naravno i dobiju svoju decu, da im mi kažemo da imaju punu podršku lokalne samouprave i da je naš interes da se što više deca rađaju. Miljković poručuje mladima da ostanu i zasnuju porodicu u Beloj Palanci. Sa realizacijom mera za povećanje nataliteta istovremeno se radi i na poboljšanju ekonomije i dovođenju investitora u ovu opštinu kako bi se obezbedila radna mesta za meštane, dodaje Miljković.